malte ne na prvi neki poziv i ne javni, kao što vidite, deca su već ovde i već je gužva, što je pravo zadovoljstvo. Čini mi se da je klizalište jedan od dokaza kakav smo grad stvorili. Možete ujutro da odete na plivanje, popodne na skijanje na planinarski dom, uveče na klizalište. To pre 10 godina Pirot nije mogao ni da zamisli, a deca nisu ni znala da to uopšte postoji. Ovo je zaista jedan pravi komfor i mislim da grad Pirot može da se ponosi svojom sportskom infrastrukturom i načinom kako deca da provode svoje vreme. Mnogi su naučili da plivaju, mnogi su naučili da skijaju, kao što vidite već ima dosta dobrih klizača i jednostavno pozivamo Piroćance i sve one koji dolaze u Pirot da koriste sve ovo blagodeti i da uživaju.